I vratili smo se nazad, poštovani gledaoci, šmizle. Sad smo pogledali ovaj tvoj video zapis koji si ti napravila, snimila si razgovor između tebe i Ane Ćurčić. Zašto? Da li zbog tih sumnji da je negde gospođa Slavica u njenom okruženju ugnjetavana ili su neki drugi razlozi u pitanju? Evo ako, pošto već imam tužbe, pričat ću kako jeste. Da, bilo mi je sumnjivo, s obzirom na to njeno ponašanje, počelo je sve gore i gore. Evo, jednom je ona počela da izbegava, da preda mnom i pred bivšim, tako priča sa njom. I uglavnom sa tim nekim saznanjem od njenih radnica, koje su radile kod nje u salonu, znaš, kad čuješ od nekog, pa sad hoćeš i da proveriš to. Šta su pričale njene radnice? Šta si ti čula, o čemu su one šuškale, konkretno? Pa šuškale su o tome da je ona nju maltretirala, da je ona bukvalno nju zlostavlja. Na koje načine? Sigurno si čula konkretno šta su pričale? Konkretno to njeno iživljavanje, da je pravi ludom, još više, mislim da žena, kažem ti, je depresivna i anksiozna. Sad da ti ne petljam hiljadu priča. Uglavnom, to je došlo od njenih bivših radnica i krenulo je, moja sumnja, moj car sumnje je krenuo i ja sam krenula to sve da ispitam. Pritom i Slavica, koja mi je u par navrata nagovestila, ajde, to ćemo vjerojatno čuti, jel da? Da, čućemo, pošto si ti ponela ozbiljan materijal ovde protiv Ane, imala si svoje razloge zašto si snimila krišom tajno određene razgovore, tako da narod, nacija, apsolutno treba da bude upućena u sve i neka sama nacija donosi svoje mišljenje i svoje zaključke. Bravo. E sad, šta sam još htjela da kažem povodom toga? Da su radnice te koje su ti prve skrenule pažnju da je gospođa Slavica... Prvo mi je Slavica na neki način to onako... kao plakala je i onda nju to povređuje kako se ona ponaša prema njoj, zašto je tako drska, zašto ovo, zašto ono i sve onako nju to bolelo i ona je konstantno se povlačila u sebe, plakala, ali kao da mi nagoveštavala da, samo što mi nije rekla pomozi mi, eto, kako da ti objasnim. Tebi je to delovalo kao neki vapaj za pomoć. Da. I da li ti ona delovala s obzirom da ti je pričala tako izokolo pa ti kaže određene stvari, gledaoci će imati prilike da čuju kasnije, da li je tebi Slavica ostavila utisak da se boji Ane? Da, da, jako. Ona je imala taj strah od nje i to tvrdim da je imala strah od nje. Pogotovo kada pije lekove, kada je pod sedativima, pa kad ona krene da urla, generalno je histerična i tako urla na sve živo, non stop urla. To je ono što sam već rekla da je i sa svojom decom tako razgovarala i sa svojim bivšim suprugom, kad je oterao u tri lepe, kad nije više mogao čovjek da podnese. Uglavnom je Ana po svaku cenu tada nju izvadila iz doma da bi je vodila kao dalje na neka ispitivanja. Delovalo mi je u jednom momentu, mi je to sve bilo sumnjivo, kao da po svaku cenu ona želi nju da zatvori. Kako da ti objasnim? Znači, ne, ona je luda, veruj mi, luda je, ne, ona je stvarno luda, ne, ona je, veruj mi, nije normalna, nije neuračunljiva je. A kako tebi Slavica delovala? Da li ona po tebi luda? Normalno, što će se i čuti u sledećem... Provodila si vreme sa njom. Što će se i čuti u sledećem snimku, hvala Bogu. Žena je totalno normalna, pogotovo kada nije na tim lekovima. Ona kad je pod lekovima, onda je ona sve onako usporena, ali ona kad nije pod lekovima, ona je totalno žena... Normalno, samo što je depresivna i anksiozna. Da vodi računa o nečoj majici, u ovom slučaju od svog tadašnjeg partnera, ako nije bila kadra i sposobna za to. E, sad ću nešto ti kažem. Jednostavno kažeš ne mogu, neću, ne želim. Zato što je već, ona to rekla dok je i ona bila učesnik realitija, ona se već izjasnila da je Slavka njima dala pare, to jest je njoj dala novac, pošto Zvezdana to nije zanimalo, ona je njoj dala novac za kafu neku. I žena je prodala stan da bi njoj dala za tu kafu, da bi ušla u posao, da su kao njih dve ušle u taj posao. Međutim, tu je Ana bila naravno glavna, kao i uvek. Tako da žena automatski je prodala svoj stan, oni su kao prihvatili tu.
Zvezdan je naravno prihvatio svoju majku. Posao je propao i posle nije imala kuću. I normalno, da, posao je propao. On je kao uzao dok je ona spavala tu ispod ušeka te njene tralala priče. To već, ono, obesi mačku rep. Ali te pare su otišle. Pola otišle na te kafe, na taj propali posao, pola kocka, tamo vamo. I u svakom slučaju žena nije imala gde. Jer je dala svoje. Tako da, zbog toga je ona silom prilike tu, ne zato što je nesposobna, nego zato što nije imala gde jer je prodala svoju nekretninu. To isto da raščistimo, da možda nju niko nije čuvao. E sad, kada je to iz te bolnice puštena, ona je po svaku cenu tražila da ona ode u LL, onu drugu, još težu bolnicu. Tu sam preko nekih... Pošto mi tata u zdravstvu, našli smo vezu da ona bude primljena zato što tamo ne možeš da uđeš ti tek tako. Mislim, u Lazarević ne možeš da uđeš ti sad kao ja sam lud pa sam došao. Razumeš? Ili da ja tebe dovedem da kažem mislim da je ona luda, primi te. Nego moraš preko veze, naravno, pogotovo ako nemaš nikakva šizofrena cepanja niti bilo šta. Primljena je, porazgovarala je doktorka sa njom, rekla da je to duboka depresija. I da je to anksioznost, naravno, ono što sam ti već rekla. I dobila je te neke antidepresive i žena je puštena. Nisu, naravno, imali nikakve razloge da je zadrže tamo. Pustili